U Luksemburgu će biti dozvoljeno gajanje do 4 stabljike kanabisa u stanovima ili baštama, čime će ta država postati prva u Evropi koja legalizuje proizvodnju i konzumiranje marihuane. Kakva je situacija u Srbiji, zbog čega se ljudi i dalje kažnjavaju za pola grama kanabisa i to koga koriste u medicinske svrhe? O tome ovoga jutra razgovaram sa Mladenom Nikolićem, koautorom zakona o legalizaciji, i Milošem Simićem, predsjednikom socijalnog kanabis kluba Beograd. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Evo, da krenemo od ove vesti. Šta će biti dozvoljeno u Luksemburgu? Da svaka kuća može da gaji 4 stabljike kanabisa, bilo u stanu ili u bašti, i da čak seme za to može da nabavi preko interneta, u slobodnoj prodaji i kako god. Da li ovo znači da oni mogu da gaje drogu za sobstvene potrebe? Da, s tim što kanabis nije droga, nego je zapravo lek. Dobro. I sredstvo za rekreaciju, kidanje stresa, anksioznosti. Pa je li ovo marihuana? Da, da. To se, znači, pričamo o biljkama koje u sebi sadrže veći procenat tetrahidrokanabinola. A u Luksemburgu, kao i u drugim državama, inače je sasvim legalno kupovati semenke. Praktično samo je Srbija jedina zemlja u kojoj su semenke zabranjene da se prodaju. Ljudi će, znači, pričamo ne o kući, nego o pojedincima. Znači, svaki punoletni pojedinac će imati pravo da gaji po predlogu zakona koji će stupiti na jesen 2022. koliko znam, na snagu. Znači, svako će moći da gaji po 4 biljke kod kuće i da ima kod sebe, ja mislim, 18 grama kanabisa ili tako nešto. Dok se šeta, dok ide, znači, nikoga neće zaustavljati. Inače, osim Luksemburga, Švajcarska je također najavila i komercijalnu prodaju i klubove. To se isto desilo i na Malti, a također i još neke druge države su već krenule u promjenu zakona. Treba također reći da je u Češkoj već dozvoljeno do 4 biljke koje se gaje kod kuće u svim kantonima Švajcarske. Dozvoljeno je i u Španiji. Dozvoljeno je od prošle godine i u Holandiji. Iako mi smatramo da je u Holandiji to bilo sve vreme legalno, zapravo je u Holandiji sve vreme bila neka vrsta sive zone. Pa znači, ovo nije prva država u Evropi koja legalizuje proizvodnju? Pa nije. Oni će da... Razlika je velika. Luksemburg je sprema za potpunu komercijalnu prodaju. Dakle, vi ćete imati prodavnice i imat ćete klubove u kojima ćete moći da kupujete i da koristite i također ćete moći da sami lično gajite. Znači, to je malo šire nego što je u drugim državama i uglavnom dekriminalizovano. Znači, neće vas goniti i neće vas krivično kažnjavati za lično posjedovanje ili uzgoj male količine. Razlog je, kažu, zato što se do sada te restriktivne mere nisu isplatile, zakon se kršio i prosto su shvatili da nema smisla, bolje da dozvolimo, otprilike sad plastično objašnjeno. Kakva je situacija kod nas? Kod nas situacija je, trebit ćemo neki blagi izraz, očajna. Kod nas za joint idete u zatvor, je li tako? Kod nas je situacija očajna i to potpuno protiv zakona. Zašto to kažem? U Srbiji se, kao što ste sami rekli, za pola grama, čak i za medicinsku upotrebu, ide u zatvor. Dobro. Ono što stalno se prećutkuje, to je da je 2. decembra prošle godine Ujedinjene nacije su zvanično skinule kanabis sa liste narkotika. Narkotici su supstance koje su opasne po život i po zdravlje. Da razjasnimo. Ali hajde onda ljudima i da razjasnimo šta ovde treba da se legalizuje, a šta ne treba. Će neko reći to je droga, marihuana izaziva zavisnost, sa toga se prelazi, to su nas učili, to je početak, posle toga se prelazi na teže droge i na kraju možeš da umreš. To je potpuno laž. Šta? Sve upravo što ste rekli. Dobro, kako? Pokušat ću ovako da objasnim. Nisu Ujedinjene nacije po svojoj volji to promenile. Još 2018. godine Svetska zdravstvena organizacija
je prvi put u svojoj istoriji uzela i ispitala dokaze o kanabisu. Ono što je utvrđeno je da kanabis nije supstanca koja izaziva zavisnost, da nije supstanca koja ugrožava život i zdravlje. Nego nešto drugo. Ona je samo jednostavno supstanca kao bilo koja druga. Kao što kada popijete kafu ćete se razbuditi. Dobro. Tako i ovde jednostavno ona ima neke efekte. A i zdravlje i kafa može da bude, da izaziva zavisnost. Da, da li znate da smo mi pre par meseci imali slučaj trovanja vodom u Srbiji? Čovjek je umro od vode. Ima i Coca-Cola izaziva zavisnost. Ne, ne, od vode. Ne, to nisam čula. Evo, ja ću vam reći, bilo je takmičenje da onaj ko popije najviše vode, jednostavno će dobiti nagradu. Čovjek, znači, sme da ide u toalet i sve. Čovjek je toliko vode popio da su mu se razredili elektroliti. Kalijum je pao i srce je stalo. I doveo svoj život u opasnost. Ne, umro je. Pa dobro, na kraju je umro, da. Znači, on se nije udavio. On je umro od trovanja vodom. Hoćete da kažete da je voda, ako je konzumiraš kako ne treba, može da izazove? Svaka supstanca je i otrov i lek. Kod kanabisa, Svetska zdravstvena organizacija je na osnovu svih studija koje postoje donela zaključak da kanabis nije supstanca koja ugrožava život i zdravlje. Takođe, za razliku od teških droga, kao što je duvan, kao što je alkohol, recimo, ili heroin. Sad ste sve naveli ovo što svi, dosta ljudi konzumira, a ne odgovara. Ajde, idemo ovako. Znači, svi mi znamo za alkoholičare. Znači, kada je neko alkoholičar, njemu se trese ruka. I on kada popije malo rakije, odmah prestaje. To je fizička zavisnost. Svi mi koji smo pokušali da ostavimo cigarete, znamo fizičke simptome nedostatka toga. Kod kanabisa to ne postoji. Jedna od najvećih opasnosti kod kanabisa je u stvari to što nije opojna droga, a nama uporno pričaju da jeste. Zato vi imate decu. I iznose nam brojne istraživanja gde kažu da to uništava moždane ćelije, utiče na spavanje. Ali ne postoji ni jedno jedino istraživanje. Ne postoji zaista ni jedno jedino. Upravo laž. Svetska zdravstvena organizacija je upravo te studije uzela u razmatranje i utvrdila da kod punoletnih, kod odraslih osoba preko 18 godina, ali recimo stavimo na 21, ne postoje nikakvi dokazani negativni efekti kanabisa. Šta više suprotno, maltene za osobe preko 65 godina je preporučeno zbog svojih bolesti koje imaju da ga koriste. Zato što, recimo, ono što se naziva industrijskom konopljom, koja sadrži u sebi dosta CBD-a, ona popravlja rad nervnog sistema, ublažava reumatoidni artritis, ublažava Alzheimer, Parkinson, multiplu sklerozu, znači sve one bolesti starijeg doba. Znači, ne da nije štetna, ona je korisna. Kanabis ne izaziva zavisnost. Najveći problem je što lekari lažno predstavljaju da je kanabis droga, deca probaju kanabis, pa onda ne puši nedlju dana, pa puši nedlju dana, pa dva meseca ne puši i on sebe ubedi. Ja sam faca, ja to mogu da ostavim kad god hoću. Dobra, a zašto nas onda hapse sa jointom? Evo, i bilo je najava iz Ministarstva zdravlja da će kanabis biti legalizovan u medicinske svrhe, onda je stigla izjava od ministra Vulina, ministra unutrašnjih poslova, koji je rekao da marihuana u Srbiji neće biti legalizovana, da javnost pogrešno shvatila da će policija hapsiti zbog jednog jointa. Tu imamo jedinu situaciju gde imamo udruženo delovanje vlasti i opozicije protiv naroda. Znači, mi imamo svuda sukob vlasti i opozicije. Ta izjava je došla kao direktan rezultat najvećeg licemerija koji se ikada desio. Kada je gospodin Pozderac Jeremić, znači da se podsjetimo, drugi čovek Ujedinjenih nacija, javno pozvao na nepoštovanje odluke Ujedinjenih nacija. Ujedinjene nacije su jasno rekle, kanabis nije narkotik, kanabis je terapijsko sredstvo. Mi imamo situaciju da je, znači, bivši drugi čovek Ujedinjenih nacija prozvao i pozvao da se ne poštuje zakon. To što su Ujedinjene nacije donele, to je izmene jedinstvene konvencije o opojnim drogama koje je deo srpskog zakonodavstva. 21. januara ove godine Ministarstvo policije, Ministarstvo zdravlja, Ministarstvo pravde su zvanično obavešteni
od UNODC-a, Ujedinjenih nacija, da kanabis se više ne može smatrati supstancom opasnom po život i zdravlje. Koja je posljedica toga? Naš krivični zakon, glava 23, gde se nalaze članovi 246 i 247, to su dela protiv zdravlja ljudi. Ako kanabis više nije supstanca koja ugrožava život i zdravlje. Znači, treba da se promeni, ali tako? Ne treba da se promeni, treba da se primeni. Mi prozivamo već godinu dana i pokušavamo da zakažemo sastanak sa predstavnicima Ministarstva pravde da samo primene zakon. Znači, ne treba promena nikakva, treba primena. Znači, po našem zakonu, po jedinstvenoj konvenciji o opojnim drogama, koji je zvanični zakon u Srbiji, kanabis nije supstanca koja ugrožava život i zdravlje. To nismo mi rekli. To je rekla Svetska zdravstvena organizacija, to je rekla Evropska agencija za lekove, to su rekli Ujedinjene nacije. Svako ko se pojavi i kaže kanabis je droga, kanabis je opasan po život, ta izjava je potpuno jednaka što se nauke tiče, kao da je rekao zemlja je ravna i zato što je zemlja ravna, 5G talasi se ravno prostiru i izazivaju koronu. Svetska nauka je dala svoj stav. Taj stav je jasan. Kanabis nije droga. Hajde da kažete, gospodine Simiću, da u Srbiji postoji više od 500.000 ljudi koji koriste kanabis. To je zvanična statistika nacionalnog istraživanja, epidemiološkog istraživanja iz 2014. godine. Dobro. Koje kaže da je 7,7% stanovnika, zapravo punoletnih, koristi kanabis. U koje svrhe? 500.000 ljudi. Situacija, to je bilo 2014. Suština je da je broj zapravo mnogo veći, da je krovna organizacija mladih radila reprezentativno istraživanje ove godine i da je 50% mladih od 17 do 30 godina koristio kanabis, 49% mladih je za potpuno oslobađanje kanabisa, 78% mladih je za medicinsku primjenu. Znači, opet govorimo o 1,5 milion mladih ljudi do 30 godina koji su potpuno za. To je naša budućnost, između ostalog. Ja bih se sad osvrnuo na nešto drugo. Ovo je knjiga doktorke Tanje Bagar, ona je docent na medicini u Ljubljani. I ovo je knjiga o korišćenju konoplje u medicini. Nažalost, u Srbiji još uvek se ne uči jedan od najbitnijih sistema u našem telu, koji se zove endokanabinoidni sistem, upravo po biljci kanabis. Zato što u našem telu postoje kanabinoidi praktično identičnih osobina i funkcija kakvi su oni iz biljke kanabis. Svaka bolest u našem telu je povezana sa manjkom lučenja ili nepravilnim lučenjem kanabinoida. I svuda u svetu lekari to uče. Ja se sad postavim jedno krajnje ozbiljno pitanje. Kako je moguće učiti, to jest kako je moguće lečiti čoveka bez znanja o sistemu koji bukvalno održava zdravlje, koji se bavi homeostazom, znači finim balansom svih funkcija i svih sistema u našem telu. Kada se kanabinoidi u našem telu nepravilno luče, znači kako starimo, nastupa bolest. Unosom kanabinoida, biljnih kanabinoida, mi vraćamo jednostavno ravnotežu u naše telo. I simptomi bolesti nestaju. Tu nema mnogo mudrosti. Hajde da, pošto je za većinu marihuana droga, hajde da objasnimo, dakle, ko su pacijenti kojima pomaže kanabis? Dakle, koje su to bolesti? Pa evo, kao što ovdje imamo od neuroloških pacijenti. Znači, pomaže kod svih neuroloških bolesti, kao što pomaže kod stresa, kod anksioznosti i kod depresije, koji su osnovni uzrok svih patoloških stanja koje se javljaju u našem organizmu. Dakle, počnemo od toga. Znači, naši kanabinoidi, mi imamo u telu psihoaktivne kanabinoide identične kakav je THC. Ti kanabinoidi se nalaze u majčinom mleku. Prvim srkom majčinog mleka dete usrkne, zapravo popije psihoaktivne kanabinoide. Da li treba zabraniti majčino mleko, to je sad takođe pitanje. Jer majke može drogiraju decu sa tim.
Dakle, mi unosom biljnih kanabinoida zapravo samo vraćamo balans u naše telo i lečimo ga. Ništa negativno se ne dešava u telu, opet. Kako profesori sveta kažu, znači ja ne bih po svom iskustvu, nego bih po iskustvu nauke i profesora rekao, dakle, postoji minoran procenat ljudi kod kojih kanabis neće delovati lekovito i minoran procenat onih kod kojih može da izazove neke negativne posljedice. Međutim, kod većine ljudi on može da izazove samo korisne zapravo efekte. I upravo broj ljudi koji koriste nam govori jednu sasvim drugu priču. Dakle, kanabis nije zabranjen zato što je droga, nego samo iz jednog jedinog razloga. Zato što kanabis zapravo koristi najveći broj ljudi i ilegalno se prodaje. On predstavlja najveću ilegalnu zaradu za mafiju. Dakle, daleko veću od svega ostalog. I to predstavlja izvor velike državne korupcije, ne samo u Srbiji, ali u Srbiji je to očigledno vrlo vidljivo ovih dana i ovih godina. Dakle, mi imamo situaciju, dakle, zbog ilegalnog monopola mafije i zarade od 2 do 8 miliona dnevno, zavisno od toga koliko se proda. Također bih još naglasio da ako pola miliona ili milion ljudi koristi, mi pričamo o cifri od pola tone do tone kanabisa dnevno koja se minimalno potroši u Srbiji. Mi vidimo da s vremena na vreme se uhapse količine od po nekoliko stotina grama do nekoliko kilograma. A dnevno je to jedan mali kvart Beograda potroši. A da li se teme u medicinske svrhe, kako se koristi? Kao ulje, imamo razne oblike, da kažem, za to smo čuli. Naravno, naravno, naravno. Evo, upravo i tu mistifikaciju treba razviti. Cigaretu da imaju ulje. Dakle, ajmo sada konkretno. Dakle, šta je ono što se prodaje u apotekama Italije, Austrije, Nemačke, Španije, Portugala, Holandije, Belgije. U Grčkoj na Paros možete u prodavnici da kupite napravljene cigarete. Na Kipru, tako je. Prodaju se cvetovi kanabisa. Dakle, ono upravo zbog čega ljudi ovde odlaze u zatvora koji imaju jedan cvet, pacijent u Nemačkoj ode u apoteku, kupi cvetove sa visokim procentom THC-a, ima ih do 25-30% THC-a u sebi i tomu zdravstveno osiguranje nadoknadi. Znači, u mnogim državama SAD-a vi sad kupujete legalno to u prodavnicama. Znači, tako je u Kanadi, tako će biti upravo u Luksemburgu i na Malti kao i u Švajcarskoj od sledeće godine. Znači, moćete kao punoletna osoba da kupite. A ovde ljudi zbog jednog grama završavaju, to bolesni ljudi, na više od 3 godine zatvora. I to je situacija koja je potpuno nedopustiva. Mi zbog jeftinog političkih poena ćute političari o tome, a imamo situaciju da, znači, dnevno mafija zarađuje više miliona evra i samo zbog toga se ljudi zatvaraju, da bi sudije prikazale. Znači, nikad niste imali osuđenog ni jednog bosa, ni jednog mafijaškog dilera, osuđuju se ljudi korisnici i ljudi koji sami sebi sade. Najveća opasnost za državu u Srbiji ispada lična sadnja. Znači, zašto? Zato što time ulazite direktno u teren i monopol mafije koje je prohibicijom direktno ostavljeno jedino i da ima pravo da sadi, da prodaje i da basnoslovno zarađuje. Niste mi rekli za ulje? Ulje također ima. Naprimjer, Makedonci prave vrhunska sad ulja sa THC-om i CBD-om, znači od različitih sorti. Jedne sorte sadrže veći procenat CBD-a, druge sadrže veći procenat THC-a. Suština je da kod većine obolenja zapravo se primenjuje kombinacija i jednih i drugih sorti. I sada mi imamo primjenu u medicini, kao i u istraživanjima. Dakle, radi se sa kompletnim, punim ekstraktima cvetova. Ne radi se sa izolovanim više jedinjenjima kao što su THC ili CBD, što je bilo pre 10 godina uglavnom većina studija. Sada se rade, dakle, klinička istraživanja sa punim ekstraktima cvetova. To što vi nazivate zapravo ulje. Da. Dakle, i jedno i drugo je lek. I cvet je lek za nekog zato što mu pruža automatsko, vi kad
uvučete dim, vi zapravo u roku od nekoliko sekundi, minuta osjetite olakšanje, bola, nervoze, anksioznosti, stresa ili nekih drugih simptoma. Kao i kod epilepsije, to je pomaže. To su ta neurološka oblenja. Imamo zatim ceo spektar autoimunih bolesti, kod kojih medicina nema nikakav lek. A kod kojih jedinjenja kanabisa i ekstrakti cvetova kanabisa savršeno pomažu. Na taj način da mogu da potpuno zaustave napredovanje bolesti za koje medicina, kažem, nema nikakvog leka. Također, velika je primjena i kod kancera. I to također treba reći. Znači, tu je fama. Slovenci su radili studiju na glioblastomu mozga zajedno sa Holanđanima. I tu je pokazano da ima, nije samo sedativni efekat i nije samo efekat protiv bola, nego je pokazano jasno antitumorsko dejstvo kanabinoida. I to kad je veća koncentracija u krvi. Dakle, kod kancera važi što je veća količina uneta, to je bolje antitumorski odgovor. Dakle, ogromna je primjena u medicini u velikom spektru oblasti. Sad da pokušamo još jednom da razjasnimo, dakle, u kom pravcu mi idemo. Što se tiče tog zakona, dakle, vi ste koautor zakona o legalizaciji, šta piše u tom zakonu, koliko smo mi daleko i idemo li uopšte u tom pravcu da i kod nas sutra bude kao u Luksemburgu ili u nekim od ovih zemalja koje ste još naveli? Ja, nažalost, ne mogu da dam primjer države u kom pravcu idemo, jer ako bi naveo Severnu Koreju ili neke tako države, čak i tamo je to. Pomenuli smo da je bilo najava da će iz Ministarstva zdravlja da će kanabis biti legalizovan u medicinske svrhe. Šta je sa tim najavama? Da, meni to govori da se u tom pravcu ide. Sad ne znam uopšte, vi mi recite. To je laž. Dobro. Znači, ministar je u prvom trenutku zaista kao dobar poznavalac te oblasti rekao istinu. On kada je dobio obaveštenje od UNODC-a da je kanabis skinut sa liste supstanci opasnih po život i zdravlje i prebačen u listu terapijskih sredstava. Ministar Lončar jako dobro zna razliku i shvata razliku između narkotika i leka. Dobro. On je zato i dao izjavu da će kanabis biti skinut sa liste narkotika. Dobro. Međutim, zbog političkog uticaja i prvenstveno zbog uticaja UKP-a, mi imamo ovde potpunu diktaturu od strane UKP-a. Znači, ja ovde sada ne otužujem ni na koji način ministra Vulina. To je nasljeđeni problem. Nasljeđeni problem, znamo ko je pre bio ministar i znamo šta se sve dešavalo u policiji, a ja ću probati ovako da vam objasnim. Zakon o PKS-u kaže sljedeću stvar. Zabranjeno je gajiti biljke koje mogu dati preko 0,3% THC-a. To znači da ono ispod je dozvoljeno, industrijska konoplja je dozvoljena. Policija je nasilno pretnjama, ucenama, snimanjem, bio sam prisutan, izmenila pravilnik koji definiše šta je opojna droga kanabis. Svuda u svetu kanabis je, znači opojna droga kanabis je samo cvet kanabisa neekstrahovan i hašiš. Naša policija, da bi lažno statistički povećala i prikazala da je mnogo uspešnija, je nametnula da je nadzemni deo biljke kanabis opojna droga. Šta su time postigli? Pa kada vi, na primjer, zaplenite dve biljke, ranije bi opojna droga bio samo cvet. To je nekih, recimo, 40 grama cveta. Dajem primjer. Sada policija prijavljuje da je zaplenila da je našla plantažu marihuane i zaplenila 4 kilograma opojne droge. Dve biljke. Dve biljke za koje ranije bi se dobila novčana kazna. Ali to ovo, na primjer, što sad kažu u Luksemburgu, da do 4 stabljike... Ne. Vi morate da shvatite jednu stvar. Srbija je uz Albaniju i Crnu Goru jedina država u Evropi gde je kanabis krivično delo. Ja ću probati ovako da vam objasnim. Primjer iz prakse. Dva momka. Ovo je primjer koji se desio. Jedan je diplomirao na ekonomiji. Kod Kule Nebojša,
su sišli i zapalili su jedan joint. Dobro. Došao je policajac u civilu. Momci, šta radite? Pa, znate, diplomirao sam ovo, dajte lične karte, uzeo je i upisao podatke i njima je stigla kazna po 50.000 dinara za nedozvoljeno korištenje kanabisa. To bi okej, bilo u redu. Ali hoćete da vam kažem drugu konsekvencu. Dečko koji je diplomirao je trebao da ide na postdiplomske studije u Sjedinjene Američke Države. I nije mogao. Kada je pokušao da aplicira, odbijen je jer njemu u dosijeu piše 246 proizvodnje i promet opojnih droga. Momak koji je s njim bio je htio da se zaposli u banci. Nije mogao jer jednostavno nije mogao da dostavi potvrdu da nije osuđivan. Ono što mi tražimo trenutno je samo nemojte kanabis za korisnike da više bude krivično delo. Šta to znači? Policija je našla nekoga na ulici da puši kanabis. Uzmite podatke, naplatite mu 50.000 dinara kaznu. Znači, mi ne tražimo da bude legalno još. Naplatite mu kaznu. Ali nemojte da otvaramo krivične dosijeje ljudima za jedan joint, da mu propaštavamo život, da ne mogu da odu u inostranstvo. Znači, Srbija je jedina, zato vam kažem, svuda u Evropi. Znači, izraz dekriminalizacija upravo to znači. Znači, nemojte da bude krivično delo. Da pravite od kriminalca, od nekoga ko puši... Tako je, samo da ne bude krivično delo. Jer, pazite, mi imamo pola miliona ljudi koji koriste kanabis. To znači da pola miliona ljudi u Srbiji, ispravnih, običnih, ako ih nađu s jednim jedinim jointom, su završili svoju karijeru, ne mogu da se zaposle, ne mogu da odu u inostranstvo, ne mogu da dobiju vizu, ne mogu ništa. Znači, naplatite im kaznu zato što su pušili kanabis prekršajnu. Ali nemojte da im otvarate krivični dosije. To je naš zahtev za dekriminalizacijom. Takođe, ljudi kažu, vi hoćete, kao u Luksemburgu, da kanabis bude na rafovima prodavnica. Mi hoćemo da kanabis bude na rafovima apoteka. Mi želimo da država omogući da lekovi na bazi kanabisa, cvet kanabisa, ulje kanabisa, koji je napravljeno u kontrolisanim uslovima, koje je država proizvela ili pod kontrolom države, da se nalazi u apoteci, da lekari na recept prepisuju to, da se uzima u državnoj apoteci lek koji je država napravila ili kontrolisala njegovu proizvodnju. Mi ne tražimo za sada, čak rekao sam za sada, da se dozvoli 4 biljke da svako može da gaji. Dobro, razumijem. Znači, izraz medicinska legalizacija znači, mi smo predložili Ministarstvo zdravlja, gospodin Simić i ja smo bili tamo, mi smo rekli, samo uzmite nemačku listu bolesti za koje se pripisuje kanabis. U Srbiji postoji izreka, nemačka medicina je najbolja na svetu. Mi smo rekli, nemojmo da filozofiramo, nemojte nas da slušate. Uzmite nemačku listu, ono zašto su Nemci predvideli nešto da se koristi, dozvolite to isto. Dobro. Jasno mi, sam je ovoga puta jasnije u ovom krugu vašeg odgovora. Jasnije mi šta, o čemu govorite. Vi ste negodovali kada je rekao Mladen da mogu čak i da naplate kaznu, pretpostavljam zbog ljudi koji su bolesni, koji... Ne samo to, nego mislim, mi smo, siromašna smo država. Da, ljudi ovde razumela zaista, sam u redu. Jedno je naplatiti kaznu Nemcu, ali suština je besmisleno. Zašto naplatiti kaznu uopšte? Sa ovim poslednjim ili... se slažete da je potrebno da se nađe naravno, u apotekama. Naravno, okay. Model upravo to. Znate što sam htela da mi da izmislamo, samo prepišemo ono što se koristi u Švajcarskoj, u Nemačkoj, u Kanadi, u drugim razvijenim državama. Molim vas samo evo za kraj da mi objasnite šta je, kakva je razlika, pominjemo taj CBD i THC. Ja sam viđala na grčkom jednom ostrvu, prodaju se napravljene cigarete, jointi, kako god, i sada piše, ne mogu da se setim, da li je pisalo CBD ili THC, nešto od toga jeste. Zašto je to važno? CBD. Zašto je to važno i kakva je razlika?
Je li nešto u redu, nešto nije u redu? Objasnite nam razliku. Pa razlika je upravo u tome. Kanabis je zapravo zabranjen uz izgovor zbog tog psihoaktivnog jedinjenja THC. I to što je najluđe, on je zabranjen kada nije se ni znalo da to jedinjenje postoji u njemu, dakle 61. godine. Dakle, da je pisalo THC, to bi bilo onda... Nelegalno? Ne, ne. U Grčkoj je sad već i to u medicini legalno, samo ne može da se kupi u legalnoj prodaji. Dakle, to je to psihoaktivno jedinjenje za koje sam i rekao da mi imamo u sebi također isto to jedinjenje. Inače, zove se anandamin. I anandamin koristi se, on dejstvuje u mozgu zapravo. To psihoaktivno jedinjenje reguliše sve fine funkcije našeg centralnog i perifernog nervnog sistema. A to je nešto za što mi znamo da izaziva većina zavisnost. Taj THC je u stvari problem. Ovaj CBD nije problem. Zapravo ne izaziva zavisnost, ali izaziva određene efekte u telu. A CBD? A CBD također, to je nepsihoaktivno jedinjenje, da ga tako svrstamo. Međutim, na koje mislite? Na CBD. I on zapravo nigde nije zabranjen, osim opet u Srbiji. Vi ga ovde nemate u prodavnicama kao što ga imate u svim prodavnicama. Da, ne možeš da kupiš u prodavnici u Grčkoj, da ga doneseš ovde, možeš da završiš u zatvoru. Pa mislim da ne možeš u zatvoru da završiš, ali da uzet ću vam i naplatit ću vam kaznu. Zapravo, kod nas mi već imamo da se prodaju čajevi, da vi možete da naručite i čaje u restoranu. Postoje i energetska pića koja imaju oznaku. Tako je, međutim sve to je po našem zakonu nelegalno. Dakle, vas mogu da uhapse čak i ako biste, kad bi se zakon strogo poštovao, vas bi mogli da uhapse i što pijete čaj i onome kelneru u kafani koji vam je poslužio čaj. Zato što spada u zabranjene supstance cela biljka kanabis. To je to što smo rekli, zabranjeno je za ishranu u Srbiji. I to jeste ogromna šteta. To je jedno, ekstrakti koji ne sadrže THC, koji sadrže CBD, su zapravo jako blagotvorni, jako korisni za veliki deo od kardiovaskularnih do neuroloških problema i ljudi ga koriste upravo zato. Znači, kod nas je i to nezakonito. Ono što bi ja... Moramo da završavamo ono što vam je važno, ili slobodno recite ako možete. Pa ništa, samo bih pozvao prvo struku da najzad krene da proučava i da nauči šta je to, šta su kanabinoidi, šta je endokanabinoidni sistem, jer bez znanja o endokanabinoidnom sistemu zaista nema kompletnog lečenja. Dalje, vreme je da Srbija zaista prestane da hapsi ljude zbog korišćenja biljke koje ih čini srećnim i ništa drugo. Dobro, sad ako ga kažete zbog biljke koja čini se, pa i onaj ko se drogira heroinom, lepo mu je, pa ne možemo sad da kažemo da je to... Svejedno, ni korisnik heroina, da se razumemo, ni korisnik heroina, ni korisnik kokaina, ni korisnik amfetamina, niti ma koje druge supstance, jednostavno nije kriminalac. I ne znamo, ne znači da treba da legalizujemo heroin. Čak nije ni po našem zakonu. Po našem zakonu je bolesna osoba. Tako je, ja sam nešto pričam. A po našem zakonu sudovi sude bolesne osobe. To je kršenje Ustava. Jasno mi je. Hvala vam mnogo. Hvala vam na odvodu. Meni, mogu li minut samo jednu? Manje od minut. Okej. Zato što baš već smo... Jasno. Hoću da kažem, ovde je oblast gde imamo najviše zloupotrebe. Ja sam na konferenciji štampu rekao i ponovit ću to. Imamo dokaze da policija lažira sve analize vezano za kanabis, da ljudi se osuđuju na osnovu svesno lažiranih i nameštenih dokaza. Izazivam policiju. Dobro, čekaj, cela policija, šta? UKP, tačnije NKTC, lažira svesno dokaze da bi ljudi išli u zatvor. Dobro, ja se nadam da vi za to imate dokaze. Da, i pozivam ih na javno sučeljavanje. Dođite na makoje suđenje. Dođite na makoje suđenje i to je toliko jasno i toliko vidljivo. Jer vi imate, znači sudija kaže... Ali sad krećemo, ulazimo u... Izvinjam se, baš smo preterali smo. Mislim, predviđeno vreme je manje, ali važna je tema. Više nego jednostavno kad se vidi svako suđenje.
suđenje, koliko je to namješteno i koliko su ljudi osuđeni bez ikakvog razloga. Hvala.